Hteo bih da kažem samo par stvari vezano za vatru, da objasnim ono ljudima koji ne znaju, a to nije uopšte retko. Znači, funkcija ognjišta. Možda će vam se učiniti da je ovo velika vatra, ali ako obratite pažnju, ovo je prilično veliko ognjište okolo. I funkcija tog kamenja okolo je u stvari izolacija toplotna. Znači, na primjer, ovaj trupac koji sam bacio, on će eventualno, čak i ako ja odšetam, da dogori do ove tačke i ovde zbog vlage i temperature neće više, tu će polako izgarati i ugasiti se. Tako da čovjek ne mora da brine ukoliko napravi debelo ognjište i duboko. To je naravno isto važno. Ovo je jedna lepa planinska vatra. Mi smo tu malo seli, meračimo. Kao što vidite, prilično sam miran. Nema vetra, tako da ne moram da se strašim. Ovde malo gurucka sa strane, pratim ga, ali to će evo da se ugasi, verovatno zbog vlage i zato što pada veče. Sad je inače oko 7 sati. Sunce je već zašlo za planinu. Mi se nalazimo na tromeđi Crne Gore, Srbije i Bosne, u planinama, 1250 nadmorske visine. Nažalost sam, ali meračimo, ja volim da palim vatru. Hteo sam samo da prikažem funkciju ognjišta. Jel te vidite, pratite moju ruku, vidite koliko je to ognjište. I to je kamen za kamenom svuda, sa svih strana. Znači, nema zime. Inače, od ove vatre čovjek mora da sedi na nekih 2 metara da bi mu bilo prijatno, fino, toplo. Iako je sad već oko nekih 15 stepeni ovde. Eto, toliko od mene, Maše Lule, i uživa dalje. Ćao!